Nervira me ova cijela atmosfera. Iskreno mislila sam da ću biti ružnija. Zamisli šta pušite. Ja kao ovdje se pojavila i sad dajem neke kritike i tako što... Je li ovo stvaran život? Ne, ne mogu da nam ovdje. Ja baš... Kao šta mi je ovo trebalo? Kon... Dva minuta. Hvala vam da nije vas, ne bilo ni mene. I gotovo. Nema videa. Doći vam salata iz Meka. Bukvalno. Jeste da je besplatna dostava, ali zato se dostavlja iz Beograda. Samo da vidite šta ja jedem. A može mi svi okupljanje. Slavlje je otvaranje YouTube kanala. Ja, gospodi, pogledam. Ovo salata je kao... Ćao, Luka. Ćao. Mama, šta te muči? Kako se pere ove patike? Ne znam, tražila sam na YouTube-u i nikoli. Šta si kucala? Požutele su. How to wash Louis Vuitton? Da, eto. Jako, ajde donesi ovdje da pokažemo. Ja ću tu mašinu da stavim na 30 stepenja. Nemoj umirtit će. Za mene će ih raditi. Da. Daj molim te da snimu koja ovo radi. Užas. Ovo je stvarno skandalčena. Bože, pomozi kako će biti to. Delikatno. Sad kad ih opere, pretvori se u torbu. Šta misliš da je bitno za YouTube? Šta misliš da je suština svega? Bitno je, čak iz početka. Pa svi bi se snimali isto kao što imaju i Instagram, samo ove ne imaju hrabrost. I sat vremena kasnije, da li je uspjelo? Pa jest. Je li da? Pa relativno. To tako treba? Ju. Ovo je... A, u mašinu je slušao. A, pa da, dobra ideja. Samo da se javim da sam položila za... Ne znam kako se ovo kao raduje. Položila za auto. Ajde, obraduj se. Jeee! Za toliko učenja i pamćenja i svađanja i plakanja, mogu reći, stvarno je bilo i plakanja. Ja sam uspjela iz prve, da odvuče testove iz druge, ali vožnju iz prve. Eto, tako da vidimo se na ulicama Novog Sada, možda i Beograda. Ljudi moji, iza sve ove... Šta? Dani što je ona mene vozila, iza sav taj pretrpljen strah. Ti! Jedna čekam da sednem sa tobom da mi voziš. Jaj... E, lepo si ovo rekao. Mislila sam već da ćeš da me ispljuješ, ali lepo si ovo rekao. Ko jedva čeka samo da se vozi, subscribe na moj kanal! Prvo troje u komentaru. Da bio besplatno vožnje od kuće do škole. Eto. Učesnici saobraćaja, čuvajte se. Hvala ti Bože, pa Kiki ne može da bira šta će obući, jer ovo sigurno ne bi obukao niko, nijedan pas. Uglavnom krenuli smo kod moje babe na dijetalni ručak. Uopšte se ne šalim kad kažem da mislim da će mi neko oduzeti psa. Vidi! Pa neću da me ne slikaš. Pa dođi. Neću da dođem u tebe jer neću da me slikaš. Pa ne slikam. Ma nemoj mi reći, pa sad sam travu juče. Pa dođi. Neko napisalo YouTube na kameri nekoj. Si me zapratila na YouTube? Pa ne znam kako šta da radim. Pokazat ću. Ovo je dijetalni ručak. Jeste. I što sad uradim? Ništa, javiš se. Ha? Javiš se. Kome? Pa, tako. Nisi normalan. Ljudi na majke. A šta mu sad radiš? A što si ga tako umotala? Zato što kad kuvam, pa upalim njega. Dobro. Na prozor stavim. I onda para kad ide, da mi ne ide na ekran, onda skinem ovu foliju. Posle skinem kad završim. Šta si sad uradila? Evo ga ništa. A šta znači fugna? Fugna to ti je razmak između dve pločice ili razmak između dva polja. Ovo što je kod nas rađena traca ove. Pa se pojavila, ima dilatacije između dva nivoa. Pa mama, iskreno mislila sam da ću biti ružnija. A možda i hoću kad se prebaci na kompjuter. Ima raznih osvjetljenja. Pa dobro, simpatična sam.
Meni ne treba stativ, moja ruka je mirna. Da, a kontam, trese mi se ruka, nego ja to ni ne bih. Sada krećemo za Beograd. A Beograd, a Beograd. Ne znam koliko je to pametna ideja da petkom, ne petkom, nego crni petak, em petak em crni. Trenutno. Opsadno stanje, pa Batajić ja ćemo da izađemo i da pešačimo do Ušća. Let's go guys, pazi auto. Krenuli smo u Beograd, zvanično, iako smo tek na Keju. Odgovorna vozačica. E, a kad bi, i kad bi ovde bilo da se stavi, i kad mama ne bi zakočila pa sta, ne, ne, sa 200 kmh... Jedna tema koju sam ja počela sama sa sobom sinoć da pokrećem, ali nije mi uspjelo. Ajde, beži, pičku, majte. A, lepo. Da li primećujete ili da li ste obratili pažnju na to kako sadašnji youtuberi ili influenceri, kako god da žele da ih nazovemo, da li ste primetili kako promene glas i promene odnos sa kamerom od početka pa sve do sad? Ne mislim da su se poboljšali u smislu kvaliteta i toga, to svakako je... Nije real, ono kao. Nije uopšte i mene to jako nervira. Da. Jer ja zapravo mislim da treba to da bude tvoj život, u smislu naravno ti biraš šta ćeš prikazati, ali tvoj život. Samo ko da je neko stavio kameru koja stvarno ne postoji. Mislim, ko ova kamera ne postoji, samo me nekako boli ruka od držanja, pa osetim da je tu. To što vidim, vidim da je smalina. Pa da. Pa. Uopšte nije zanimljivo. Ne znam da su bili na početku takvi ili nisu, ali to je sada što se sve vidim, to je tako. Aj da budem cool, ali sve je izrežirano. Da, ajde da budem cool. Ovaj, tako da, malo, sad sam ja kao ovde se pojavila i sad dajem neke kritike i to, ali mislim da... Svako može da daje. Naravno, ovo je slobodna država. Ali, ne dajem ja sad kritike kao ponosom, nego i generalno kako se to promenilo. I mislim da suština svega je biti real i biti zabavan. Ako, ako si takav, znači ne možeš na silu da budeš zabavan. A, super, ne bacaj smeće. Mi smo stigli brže nego što je navigacija rekla da ćemo stići. Tako da, ono sa početka da je gužva, lažne informacije. A mama! I sad idemo u jedan tržni centar da vidimo šta se nudi. Opa! Ja koja svaki put kad krenem da snimam ugasim. Ovako, Marijana nas je ostavila kao decu kad ostavi onaj autobus na ekskurziji ispred jednog tržnog centra i sad ćemo da vidimo da li je sav ovaj kao hype vredan. Ja ovo nisam videla nikad, pogotovo ne u nekom srpskom tržnom centru. Ili ne pude mi da pamet ništa iz nove kolekcije. Dobro, stvarno, ja ne mogu, nerviraš me i nervira me ova cijela atmosfera. Što? Ajde ugasimo kameru. Pa dobro. Da li znaš koji je jedini deo koji mene zanima u prodavnici? Samo do 60. A, ja rekao kao maskara, Carmin. Ne. Dobro sniženje, asocijacija na Black Friday mi svako nije 15, a čak ni 20%. Ti slažeš? Ja, samo da vam kažem, sve nešto ovde gledaju, a nijedna šminkjerka. Ovde 90% njih ne zna maskaru da stavi, a sve sa 20%. Koja? I ovaj... Ja sam se nadala više. Ja nisam ničemu nadao, ja se nadam da ćemo uskoro ovaj ja. Jako brzo, ja sam da proveri čovek. Laknulo je Aleksandro i meni što je ovaj shopping dan gotov. Zapravo, ova pijana, ono što čega sam ja i došla u Beogradu.
E, ovo je pravi cheat Friday, Black Friday. Pošto toliko mi se jede, a toliko me grize savest da sam uzela i zaponeti. Mi u Novom Sadu nemamo Vapijano, to je veliki minus. Mislim da u promenadi umjesto svih onih stilnih restorana mogla je jedna mala. Mogla je jedna mala. Vapijanica. Vapijanka. Mukbang. Da mogu da gledam sutra kad budem jela musli za doručak. Pohvalila sam se mami kako sam kupila farmericu. I ona me pita ga, što kupuješ farmerice ako mršaviš, a ja kupim manji broj. Pa koja nikad ne omuče. E, ovako. Moj utisak što se tiče crnog petka je bukvalno crni petak jer ništa specijalno, ali... Nije da nisam kupila, ovo je bilo neplanirano sad u posljednjem momentu u Novom Sadu. I to bi bilo to. Najviše što volim na svijetu su lepa pakovanja. Ovo sam ja sad kao već isekla da ispane. A ne, nije lepo ispalo. Ništa što mi treba, ali evo ovo, tamo za dva korišćenja. I ne znam ništa, ovo neki karmin. Eto, to je to. I ovo, eto, baš je slatko. Sad mi je žao što sam otvorila. Pakovanje, još 30% popusta. Savršena kombinacija. Sad mi je žao što sam otvorila. A što nisam okačila na jelku da mi otpadne cijela grana jebote. Tako da, mogla bi malo da sredim sobu. Kraj, ne, ovo je zvanično kraj crnog petka. To je moj najbolji drug Luka. Nađe Rirar. Mi smo pre 10 godina krenuli da se snimamo. Nađa i Rirar report iz Turske Samura. Naravno se sećam. Preteča. Znači smo to objavili. Mi smo radno tad uzela. I da, ćao ljudi. Jebo. Da. Jo. I onda ja vidim od nekog, he, ne znate vi, sa Samsung Korbijem, kako se snimalo. Evo, moj kvantaž outfit. Gdje idemo? Na moje omiljeno mjesto na koje sam nagovorila i moju mamu da idemo, a to je kvantaž. Ja jako volim dobra sniženja. Pomeri tamo. Stvarno mislim da se isplati. Tako da sad ćemo malo... A ja prvi put u životu. E, a mama ide prvi put u životu i Kiki isto. Ne, možda Kiki išao jednom sa mnom. Gdje je to? Desno. Eto, tako da vidjet ćemo kako se mami sviđa. Ja jako volim. Jako volim kad je Rafaelo duplo jeftiniji nego u radnji. Hajde. Ovo lepo, jedno malo, ovo lepo. Action. Action, i ovo je na action. Sam na dijeti, onda ne smijem da jedam. Znamo da ću ovdje kupiti, da gledaš. Da gledam, zato što je dugo nisam vidjela. Kad je probala onaj švajcarski i austrijski, ne bi jedan. Ne, vrlo. Žabe kad ovdje nema prolaz. Svašta smo kupili. Vidi. Ovo, idu potrebno mu starije. Svakako. Ništa mi nije jasno. Eto. Ali uštedeti malo po malo, eto. Dinar po dinar? Pa dinar, ne znam kako se kaže, ali dinar po dinar i uštediš. Šta fali, 250 dinara, eto za taksi do negde. Ni za kutiju cigara, ali... Zavisi šta pušite. Zavisi. Možda je dovoljno za kutiju, bilo pre 5 godina. Mama je zadovoljna, verujem da će se ova akcija... Već sutra ponovo ide. Već sutra ide da se zaposli. A sada idem da predam za probnu vozačku.
Eto, to je to. Ustvarjanje neke pesme koje kad pustiš, ali stvarno, nije bezbedno voziti s njima. Pokupili smo sada iz supa uverenje. Znači ovo je 16. video vozačkoj dozvoli. Da sam položila. Da sam položila i da sad 7 dana mogu da vozim s tom potvrdicom. Tvoju sradu da se puca! Doviđenja.